Jedan od lidera DF-a i predsednik pokreta za promene Nebojša Medojević zahvalio se građanima Srbije koji su odlučili da letnje odmore provedu u Crnoj Gori. On je na svom Twitter nalogu napisao da su braća Srbi ovde uvek dobrodošli. Hvala vam, braćo Srbi, što letujete u Crnoj Gori. Ovde ste vazda dobrodošli. Demokratski front, objavio je Medojević na Twitteru. Njegovu objavu na Twitteru pratile su fotografije sa motivima Crne Gore na kojima je ispisana poruka zahvalnosti i dobrodošlice.